Grupa Albanaca okružila je automobil u kom Silić nalazio i primorala ga da pokazuje legitimacije. U međuvremenu je vozilu prišla Radica Vukomanović iz Brđana i ne znajući šta se događa, pitala snimatelja da li može da je preveze do Kosovske Mitrovice, nakon čega su Albanci počeli da je psuju i vređaju. Policajci koji su se nalazili u obližnjem kontejneru su izašli i nemo posmatrali šta se dešava. Da se ovo što pa oni gore što ne slušaju ni oni. Dobre gore čoveče, budite jednom istiniku, radite, nemojte se sjedite tako, što je toliko bezobrazno što radite. Ne možeš. Zato što to oni pitaju, oni vidio, tako upravo ste to rekli. Ne možete da rapujete sa njima. Ni sa vima si, ni sa onima. Ni sa... Pošla sam na posao. Zaustavio me gospodin Albanac koji mi je preprečio put, nije mi dozvolio da prođe. Psova mi je majku. Hteo je da me udari da nije bilo gospodina koji izašao iz auta da ga spreči. Policija? Policija ništa, Posle 15 minuta policija je izašla iz kontejnera dok nije stigla druga patrola. Posle protesta u jutarnjim časovima, Srbi u Brđanima su se mirno razišli, a u nasilju su ostali da dežuraju pripadnici KFOR-a i Euleksa. Gradnja 172 kuće za Albance obustavljena je do daljnjeg